Proleteo ovaj jedan afrički talas kroz Srbiju, daleka mu lepa kuća se vraća, danas se već lakše diše, a ja imam jedan sjajan predlog. Kako da provedete prijetno veče uz malo romantičnih zvuka cvrčaka? Jel da je super? Juče smo se krili od sunca, danas da nekako iskoristimo popodne, ako ne padne kiša, nadam se neće, rekli su razvedravanje, za jednu romantičnu šetnju pored reke, vi i vaš partner, muzika i cvrčci, a tu je i Tamara, mislim neće ona večeras sa vama, zada je tu da vam objasni kako da uživate u toj melodiji, svašta može da vam otkrije. Evo, uvo sam se pretvorila, slušam. Romantika, slušaj ovo, pronašla sam na internetu odličnu foru da odredimo temperaturu na osnovu toga koliko puta cvrčak zacvrči u 25 sekundi. Dobro. I slušaj sad, znači uzmeš taj broj, onda ga podeliš sa 3, pa dodaš 4 i dobiješ temperaturu napolju. I eto vidiš, malo matematike, malo romantike. Mislim, sad što je, kako li je to juče zvučalo, što je temperatura viša, to je njihova muzika brža, verovatno juče išlo ovako. Zato će večeras muzika biti onako mnogo prijatnija, jel da? Što jedno večer ne biste uživali u besplatnom koncertu malih cvrčaka, osluškujte malo, računajte, kako beše Tamara, 25, pa podeliš sa 3, pa plus 4, jednako temperatura. Dobro. Malo osluškujemo, malo računamo, zabavimo se, pa ako meteorolozi nekad omaše temperaturu za koji stepen. Cvrčak to nikad neće. Hvala ti, Tamara. Ćao.